bio je to šok za mene. Ček, pusti me da pogodim kec iz matematike. Ni blizu. Kečevi me više ne šokiraju. Oni su prirodne pojave. Ali ovo je bilo kao grom iz vedra neba. A zar si ti zaboravila šta je bilo, a? Šest petica, 10 pelena. Kako je samo mogla? Ko je mogao i šta? Ana, moja rođena majka, u njenim godinama. Da nije obukla mini suknju? Kamo sreće, to bi značilo da je samo šenula. Ovo je nešto mnogo gore. Možda je odbjegla sa ljubavnikom? Još gore. Presjekla vene zbog nesretne ljubavi. Gore. Od toga su gore jedino tvoje ocjene u školi. Ana će dobiti bebu. Polako, glupko, moje, polako ću mi nju ovako. Pa glupko, pa ću tako, pa tako. Pogledaj mene malo. Pa malo mene gleda mamu, tako, mamu, malo. Jesti, kakvo, mala pišara, jedna mala zemlja. Joj, suce moje, jesti. Šta? Pa to je divno. Ti si stvarno luda. Imaćemo u kući jedno slatko malo stvorenje koje će nam ispuniti život. Sve će da miriše na kamilicu i svježe oprane pelene. Ali njoj je 40. Pa šta? Ursula Anders je rodila u 42. Moja majka već ima dvoje djece. Vrijeme je da postane baka, ona rađa. To je izdaja. Draga djevojko, ti si puna predrasuda. Pogledaj na stvar sa vedrije strane. Znaš šta je najbolje da sada učiniš? Znam da se ocelim. Ne pričaj gluposti. Nemamo vremena, moraš da se pripremiš. Lekcija 1. Šta znaš o trudnoći? O, pa znaš sad, to je drugo stanje i... Uostalom, šta jedna riba zna o trudnoći? To je čista provokacija. O, spasitelju moj! Suki frku za to ostav! Ali sale, moraš mi pomoći! Mislim, nama pomoći! Šta li si sad smislila? Pa s obzirom na tvoje godine i muškarac i pa... Pa, šta pa? Saznaj što god o trudnoći. Mogao bi da odeš i u savjetovalište za trudnice. Ja da odem. Ma ne ti, jo. To je normalna stvar. Iskusan si momak, imaš djevojku. Pa kako se toga nisam ranije sjetila? Halo, Vesna, jesi li ti? Ti si luda, majke mi. Ali ona je trudna. Nemoj ući. A što? A otkud ti to znaš? Vidjela sam čovječe. Šta si mogla vidjeti čovječe? Najbolje je da se ti o svemu raspitaš i da mi na vrijeme sve pripremimo. Ali to je nemoguće. Joj, naivko moj, pa gdje ti živiš? Šta je šta bliž? Priznaj mi, za mene je bio šok. Umukni. Ali šta ćeš? Ženama se dešavaju takve gluposti. Ti si najbolji primjerak te gluposti. Dobro, da nije tragedija. Moglo bi da ispadne i veselo, a? Samo ne znam gdje da uguramo treći krevet. E, a da dozidamo još jedan sprat gore. E, sad je! Saša! A šta ako budu blizanci? Hladna sam kao vuk. Evo još malo pa ja sam gotov. Ja, čovječe, koja brzina. Pa čuj, ni tebi nije mane. Imaš apetit, nemaš šta. Jede kao mečeva, samo što i tanjire ne pojede. Ja, stvarno, morala bih malo pripaziti. Jedva zakopčavam ove farmerke. Ali što mogu kad sam gladna kao vuk? Idi po Sašu, molim te. Ne znam što ga nema, mi smo skoro završili, a njega nema. Samo vi nastavite. Saša je zabrinut.
Računajte na njega. Ja, opet zbog Vesne? Ne, zbog bebe. Zbog bebe? Bebe. To je neka nova riba, a? Podmladak. Pa valjda vi znate. Šta znamo? Znate mi, Saša, ni ja više nismo djeca. Odman. Saša, telefon. Vesna te zove. Nema me. Ajde, muškarčino, i to se događa. Nestao sam, ispario, nema me. Vesna, nestao je, ispario je, nema ga. I maka dođi. Ne budi dosadna, nema ga, zdravo. Vesna. Izvinite što smetam, ali hitno trebam Sašu. Izvoli samo, ne smetaš, samo uđi. Dobar dan, Tetana. A, zdravo. Čao. O, čao. Super što si došla. Jedino sam ovako mogla uhvatiti gospodina. Što si došla? Ma pusti ga obično derle. I ja mu to kažem. Ej, čuj, Vesna, reći ću ti nešto ako obećaš da ćeš čuvati tajnu. Biću nijema kao tvoja Karolina. Dobit ćemo bebu. E, sad je dosta. Vi, Ana. Mama. Pa nećeš valjda ti. Dobar dan, Tete Maro. Bravo, Zlato, šta ima novoga? Jao, ne pitajte. Ha? Mama će dobiti bebu. Pa nije moguće. Jeste, jeste. Samo molim vas, nikom ne govorite o tome. Ona još ne želi da se to sazna. Žutaću kao krop. Hvala da vidim. Ajde, zdravo, Zlato, zdravo. E, Simička, Simička, jao, uhvatite se za vrata da ne padnete u nesvijest kad čujete ovu novost. Evo, uhvatila se. Jeste li odabrali ime za bebu? Još je rano. Imam nekoliko prijedloga. Šta kažeš da se zove Rebeka? Ili Gloria? Možda Vanessa? Ili Amanda? Anastazija. Bože, sačuvaj. A za dječaka, Valentin. Mario. Eugen. A zašto sve strana imena? Pa mi hoćemo u Evropu, zar ne? E, Saša, rekli su da ovo trebamo primiti sasvim mirno. A šta to? Pa bebu, zar si zaboravio? Jo. I dali su mi ovu knjižicu da pročitam. Tu su neka uputstva. Za rukovanje bebom, a? Baš si lud. Kao da je ovo mašina za vežbu. Nego, i ti bi ovo mogao da pročitaš, a? Ja. Nema više muških i ženskih poslova. Znaš, mi žene smo postale veoma emancipovane. Aje. Sad ću da vidim kako se snalaziš u kupanju, bebe. Dodaj mi taj bokal s vodom. Tako, sad naspi malo vode. Vas dvoje, što to radite? Jo, igrate se lutkama. Pa da niste malo preveliki za to. Tata, zavrni rukave. Rukave da zavrnem? Evo, odma, čeri moja. Šta sad treba da radim? Sada laktom isprobaj vodu. Ovako, buć. A reci kakva je, jel onako mlaka, mokra, topla, mokra. Prijatna? Ja, divna je, divna. Joj, tata, jesi smiješan. Sad je okupaj. Bebu? Pa što da ne? Da ja okupam. Ja. Pa ne drži je tako, kao da je cjepanca, a ne dijete. Pa znam, ali to nije dijete. Nije, ali bit će. Hajde, šta si se ukočio, bacio u kadu? Da je okupam.
ne tako, hoćeš da je ubiješ? Pa neću. Uf, jesi smotan, sačuvaj me Bože. U jednu ruku uzmeš glavicu, a u drugu šampon. Ma gili, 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 moja mala beba, jo, što sam slatka, jesam. Je li ovo dječak ili djevojčica? Pa to još ne znamo. Ako ne znamo, pa moramo da znamo, radi kupanja. Pa taj detalj ćeš izvježbati na pravoj bebi, znaš. Šta kažeš? Vidi kako je držiš, a i ovoj rukica je visi. Evo, ma sad će tata da stavi na kravo, milo moje. Pa slatko, ma vidi mi trbuščića jeste, vidi mi obrašića i vidi, vidi. Jo, šta sam to uradio? Ja moramo da je, da kućnemo drvo, da je nurekneme. Evo, klak, klak, klak. Ej, tata, jesu. Pa šta to po Bogu radite, vas dvoje? Vidim da se igramo za bebu. Hoćeš nešto da nam objasniš? Kad se kupa beba, da li se ona skroz stavi u vodu ili čekaj, samo onako... Čekaj, sad ću ja da ti pokažem. Gledaj, moraš ovako da uzmeš pažljivo tu. Zbog kičme, dodaj ovaj bokal, onda uzmeš šampona, kobajagi i ovdje malo pereš polako. Sviđaš se kad je Tanja bila mala. Koliko smo vježbali kupan. A onda dođe Saša pa kaže, hoću ja, hoću ja, hoću ja. I zar nisi slatja? Trebaju je pelene. Drvene i boje. Da, da. Daj malo ređu, malo ređu. Da, kao da je juče bilo, zar ne? Izvolite. Da, Milić. Da. Izvolite. E, pa neka vam je sa srećom. Pa šta? Evo i kolijevke, puno drvo, model Rapsodija. Izvolite, potpišite ovdje. Ne, to je sigurno neki nesporazum. Nije nesporazum, 517 dinara i još 24 dinara poštarine. Sve u svemu 541. Zdravo, mladi tata! Molim. A, možete da platite i čekom. Napišite na firmu Bukva, Our Podmladak. Samo, ne, platit ću ovako, samo da se razumijem. 541 dinara, požurite čovječe, imam ja još 6 isporuka. Samo da vas pitam nešto, molim vas. Doviđenja. Možda je neki ne... I tako mi on utrapi kolijevku. Ja ne znam ni ko je poručio ni zašto. A možda da Saša nije petljao sa onom malom. A, ne verujem. Današnje djece su mnogo pametnije od nas starijih. Mislite? Da, da. A da niste vi malo pošizili, ha? Znate, ono, cijepanje ličnosti. Tvoja A ličnost ne zna šta radi tvoja B ličnost, razumijete li? I onda u tom neznanju vi ste poručili kolijevku, jel? Znam ja jedan takav slučaj šizofrenije, da. Molim vas, čovjek stalno po kući nalazi ženske gaće. Ženske gaće. Ženske gaće. Ženske gaće. I stalno se čudi, molim vas, dok mu psihijatar nije naravno objasnio da njegova druga ličnost vjerovatno misli da je žensko i onda stalno kupuje ženske gaće. A možda je rješenje jednostavnije. Kako? Možda vaša žena očekuje prinovu. Pa znate, čeka momena da vam to kaže, znate. Jete, da li je možda nervozna? Ko? Da li možda joj se poboljšao apetit? Prinova? Nemoguće. Pa bila je tu kada je došlo to drveno čudo i ništa mi nije rekla. Onda ne znam u čemu je stvar. Da. Jesi li to ti, Tanja? Jesam. Dođi, molim te da te nešto pitam. Znam šta sad slijedi. Evo me, mama. Šta imaš da kažeš o ovome? Pa, zgodno je. Slaže su zastali namještaj. Otkud to čudo u našoj kući? Pojma nemam. No mogu da se sjetim. Šta se ovdje dešava? A, ti si baš fino što si došao. Šta ti znaš o ovome? Ova je mala. Trebala si da naručiš veću.
Ja naručila. Ma naravno, ma naravno. Ja sam odmah znala da je to tvoje maslo. Još mi samo sad objasni zašto si to uradila. Smiri se, mama, ti ne smiješ da se uzbujavaš. Ja hoću da čujem objašnjenje. Saša, reći joj ti. Što ja, to su ženske stvari. Ženske? Samo ženske. Pa mama, vidjela sam ono što si neki dan kupila. Šta to? Pa, pelene i benkice. Benkice? Ma da, to sam kupovala za koleginicu iz preduzeća. Nedavno je dobila bebu, pa su mene zadužili da joj kupim poklon. Znači, ti nisi tu... Šta? Znaš, mama, mi smo mislili da si ti, ono... Da sam ja! Ono... E, djeco moja, to je vic godine. Dobar dan, komšinice, kako ste? Čestitam! Hvala. Na čemu čestitam? Na prinovi! Čula sam ja! Oprosti, kako? Pa baš kažem sebi! Samo malo, kakva prinova? Pa šta kako? Da. Pa sam ne znate da ćete još jedan put postati tata! Ja, tata! Tata! Pa ništa mi nije rekla, da. Jao, znate kako je. Mi žene smo romantične. Ja. Ona će vam sigurno to kazati u svijeće. Ko? I u stihu muziku. Ona, samo, ide, žuri. Ja šta mu ti? Dušo! Nije moguće. Šta to? Uuuk! Šta je bilo? Ej, dušo. Jo! Ej! Jo, pa kukaj jako mali goke, jako kajoj! Svjetljak, gdje je svjetljak? Jao! Saša, čuči gramofon, brzo! Malana, piće donesi, šibicu. Ženo, koju muziku najviše voliš? Nešto romantično? Šta je? Šta? Nije. Nije? Volim ja tebe pun. Ja tebe. Za prinovu u porodici Milić morat ću izgleda ja da se pobrinem.